U Kukujevcima je održano humanitarno veče sa ciljem prikupljanja sredstava za lečenje mlade Šiđanke Jelene Radovanović, a druženje uz muziku i nastup grupe Neuništivi održano je u centru sela. U organizaciji Udruženja žena Majke Kukujevaca i fudbalskog kluba Obilić. Predsednica Udruženja žena Majke Kukujevaca Dragana Marić o akciji kaže: prvi put smo se skupile i tako smo se i počele družiti i tako smo se i aktivirale kao humane, pošto smo pravile za Minju bazar, i tako je to se prošle godine poteklo i dobili smo lep prihod za Minju, tako da se nadamo da ćemo i večeras da osvojimo lep prihod za Jelenu i volimo to da radimo, da budemo humane i da pomažemo drugima. Moram da se zahvalim ovim putem našim momcima FK Obilić koji su nam izašli u susret i pomogli nam za organizaciju ove večeri. Zahvaljujemo se bendu koji će večeras da svira rock muziku i zahvaljujemo se svim donatorima koji ne želimo da imenujemo, jer svako od nas je dao onako kako je mogao. Žene Kukujevaca su na ovaj način pokazale svoju humanost, a akciju ocenjuju veoma uspešnom, pošto je sakupljeno 105.810 dinara koji će biti uplaćeni na račun obolele Šiđanke.